15. oktobra 3 muzička telefona na posebnoj promociji. Požurite! Od sada ne postoji ništa što bi ugrozilo moju osetljivu kožu. Zato što PH5 losion za telo svakim nanošenjem dubinski aktivira prirodni odbrambeni mehanizam moje kože. Novo, aktivna unutrašnja zaštita od spoljašnjih uticaja. PH5 enzimska zaštita, samo deuterina. Vaši zubi su živi. Sada novi Signal Nutriaktiv hrani vaše zube i desni. Signal u misiji za lepši osmeh. Ono što je bolje za okolinu, bolje je i za vas. Renault vam predstavlja novu Eco 2 akciju. Odaberite Clio 3 uz uštedu do 1400 evra. Prava mera uživanja, puna šaka vitamina, CDVita bombone. Probaj da pojedeš samo jednu. Pazi šta su ovi naši izmislili. Platiš 2.500 dinara, dobiješ mobil, onda ti vrate 2.500 dinara. Pazi ovo. Bre, pa gde to ima? Bre, mobilni za čo? Jel to MTS? Adresa je Novi Beograd, ali na vratima piše Mile. Sa čubure. MTS, dostava telefona. Već si stigao. Dorina, ledena čokolada, uvek tako dobra. Telefon za 1 dinar. Ponuda važi za korisnike Bell, Fresh i Mix paketa. Oslobodite svoje lice posle napornog dana. Novi Nivea Oxygen Power Gel za čišćenje. Čisti kožu i omogućavaju da ponovo diše. Predstavljamo Pronto Multi Super Fiće. Od drveta do stakla samo jedan proizvod i sve blista. Lepota Pronta je u nežnom čišćenju različitih površina. Do 15. oktobra 3 muzička telefona na posebnoj promociji. Požurite!